Pa di su ti projekti, Pantiću? Eto, trenutno ne znam, Šuviću. Tebe izgleda nije ni briga, Pantiću, jel? Idem da ih nađem. Važno je da si sebe obezbedio u taj peškirić, a što radni ljudi u ovaj kolektiv gladuju, Pantiću, tebe boli uvo, Pantiću. Hm? Ovo, bre, nisu moje pare, Šojiću. Pa znam da nisu, Pantiću. Pitan se čije su. Našao sam ih. Slučaj. Sasvim slučaj. U autobus. Pa ne, u tramvaju. Oće to, Pantić, oće. Svud okolo jure tramvaji, puni s devize umotane u prljavi peškirići.